Dozvoljeno prekoračenje po tekućem računu ili popularnije dozvoljeni minus predstavlja vrstu kratkoročnog kredita, koji nam pruža mogućnost da raspoložemo dodatnim sredstvima na računu i tako sebi obezbedimo dodatni izvor finansiranja. Međutim, ponekad se dešava da ovu mogućnost olako shvatimo, zaboravljajući da dozvoljeni minus sa sobom uvek nosi određene obaveze. Dobrodošli u još jedno izdanje savjetnika ProCredit Banki. Dobro jutro! Dozvoljeni minus predstavlja veoma koristan način za prevazilaženje trenutnog nedostatka novca, naročito kada se desi neki nepredviđeni trošak, a do plate nas deli još nekoliko dana. Međutim, ističu u ProCredit Banci, važno je da uvek znamo da dozvoljeni minus obično odlikuje veća kamatna stopa, kao i da je takav trošak opravdan jedino ukoliko ovom pozajmicom finansiramo nešto što je zaista hitno i neodložno. Iz tog razloga savjet stručnjaka ProCredit Banki je da dozvoljenim minusom ne obavljamo veće kupovine, jer je za to uvek bolje sačekati moment kada ćemo raspolagati sopstvenim novcem. Kamata na dozvoljeni minus se uvek obračunava dnevno i to isključivo na deo prekoračenja koji smo koristili. To znači da ukoliko nam je stanje na računu pozitivno, banka neće naplaćivati nikakvu naknadu. Gledali ste i još jedno izdanje savjetnika ProCredit Banki. Prijatan dan!